Ovaj zvuk kad se čuje, molim Boga da je pojas ili da je nešto samo da ja... 9.32, 13 stepeni napolju, idemo! Ljudi, ja sam shvatio tek sad da sam ja upavio vlog, a nisam rekao šta se danas dešava. Na Novom Beogradu se otvara nova radnja Game Centra. Ovo je adresa, danas je otvaranje i idem na otvaranje. Idem da vidim novu radnju, bio sam na njihovo otvaranje prve radnje pre još 2 godine, to je bilo u septembru 2020. I sada, ljudi moji, idemo ponovo da vidimo tu novu radnju. Tako da, ja sam to kačio na story, pa vjerojatno ko dođe došao je, bit će jako interesantno, ja mislim, tako da eto, idemo. Ljudi, pazite koga sam video ladno. Pazite koja je slučajnost da se Amir i ja nađemo na autoputu. Vega. Umro! Čim dođe do male gužve, automatski si ušao u BG. Ah, približavamo se, ljudi, u lokaciji. Ja da čekam da vidim radnju. Možda i kupim nešto. E pa, ljudi moji, otvorila se nova radnja. To jest nije još otvaranje, tek za 2 sata. Ali, evo, ovako izgleda ispred radnje. Pazite što im je dobar ovaj Call of Duty Modern Warfare. Još uvijek se to sve sređuje, tako da ovo sad vi što vidite, ovo je baš onako u sređivanju. Ali pazite ovo, pazite kuće što da prepoznajte. Kako je bilo? Znači, treba i Ćale da dođe i onda je rekao da ne može zbog obaveza i ja se budim, zovem ga gde je, pošto nije bio kući i on mi kaže je u Beogradu. I sad sam ga zove, sad će dođe. Tako da, sad će dođe Ćale i Jana i Krisman. Tako bit će jako interesantno, ali evo je cela radnja. Izgleda brutalno. Ovo svjetlo visi. Prava kanalica ovde neka, dobro. Ne, to će biti jedan put i posle više neće da poželiš, da me znaš uopšte. E, samo znam da ne voliš kad neko ne skipuje ovu animaciju. Ooo, ali dobro, tebe znam, tebe mogu da sredim posle. E, zabravio sam da najavim oca, evo ga otac. I eto smo u game. A ima još neko tu, će se pojemo da... Svi smo prešli na Sony. Da. Obavezno i se. Svi smo na Sony. Bolje za video Sony. Da, jesu. Mojte se da kažem. Ako ne znaš što je dobro, samo gledaš što je skupo. Zato ti kažem, one slušalice. Ma beži bre. Beri mi, ove slušalice, ovde. Ove uzmi. Slušalice hoće tastaturu. Ma uzmi slušalice, to sam slušao, fali. Slušaj bokser, što ti bokser kaže. Ova bela mi govori nešto da je dobro na bela. Ne voliš bela? Čak da vidim, ali ima i miš sa njom. Ne voliš bela tastaturu? U, ova je dobra, da. E, super, ekstra. Uzdravljujete sužaj. Pa evo samo pozdrav za ove ljude ovde. Imate nešto da kažete? Pozdrav za moju mamu i za braću i za tatu i za... Ej! Eto, veliki pozdrav. Ja pozdravljam mog brata Dejana i nadam se da me muđa neće iseći. Neću. Ćao! Pozdravljamo se. Ljudi, odlazim. Hvala vam na pozivu. Želim puno sreće u radnji. Čekaj, samo poklončić. Imam poklon, na seri. Dobro. Hvala puno, vrale. Vidimo se, čujemo se i hvala na pozivu. Ćao. To je to, ljudi moji, radnja otvorena. Presrećan sam. Ima još jedna lokacija u Beogradu, nije samo u Žičkoj. Imaš jedna lokacija gdje ću trošim pare na opravu. E, ljudi moji, to je to. E, evo ga, proceso što su mi poklonili iz Game Centra. Otvorila se, ljudi moji,
nova radnja. Znači, lokacija nove prodavnice Game Centra je 181 Tošin Bunar, ili Tošin Bunar 181. Dođite, posetite ih, imaju i popuste sada, što su otvorili, tako da, to je to. Idem da jedem nešto kod Jane. Ćao. E, Krsna nam sprema ručak. Idem kući.